Eto, dragi naši, mi otvaramo novi vlog. Velim dobro jutro. Ili dobar dan, kako kome. Ja sam se digao u 7. Skoro danas se digala u standard. Ja sam se probudila oko 7. I do 9 ja još spavala. Znate kako, popijem antibiotik u 7. I onda legne i da čore još barem sat, dva, ali dobro. Dobro, uglavnom, to je to, idemo sad na Sveti Duh. Tako je, prvi pregled, sad ćemo vidjeti kako stanje budu stajale, naravno nećemo ići po staroj trasi, sad će nam biti naši veliki prijatelji, naši veliki plavci. I snimat ćemo se svaka dva tjedna do kraja trudnoće družit, a onda ćemo morat raditi dogovor i organizaciju prijevoza sa Eko Taksi Zagreb, naravno. Da. Da, probamo dogovoriti da nam budu u pripravnosti. A vidjet ćemo kako će biti, kako će biti skupaj ići, možda čak bude i hitna u pripravnosti. Pa dobro, gle, sad, ako dobro, budeš... Dobro, to je na ono, baš u krajnjem slučaju, u krajnjem nužu. Da, da. Ali kažem, ali povratak mislim... iz bolnice, ili mene kad budem trebao brzo potezno, neće dobiti hitno, dobit ću taksi. Pa to da. I tako. To znam, ali kažem. Da. Eto, šta drugo reći. Eto, malo se šećkamo. Do bolnice imamo vremena, krenuli smo danas puno ranije, zato što idemo prvi put pa da vidimo gdje se to jede, ne bi zakasnili. A onda drugi put, ili kako doktor naredi, ili doktorica, zavisi, onda ćemo dolaziti ono barem 5 do 10 minuta ranije i to je to, da. Kao u Petrovoj. Znači, eto. Danas smo po 12 naručena, prvi pregled je danas, tak da, eto. Da. A mi se zahvaljujemo cijelom timu Petrove i želimo im puno sreće u daljem radu. Da. Eto, i bilo... brzo obnovu bolnice. Tako je. Za ostale trudnice i doje i majke i sve. Da. A eto, žao nam je što nismo do kraja to završili, a Bože moj. Da. Bila je više sila. Da. Eto, a mi idemo do naše tramvajske stanice. Sada sad... ćemo tamo nekako izađemo kupiti maske, jer sam ja opet obrojala masku. Žem. Da. Daj pogledaj na ovom obu, koliko je sad. Možda odemo do Jordana, to tamo je prva ovoga. Pa da onda odemo. Čekaj malo, da mi tako sati. Opa, sad će stanje. 10 sati i 1 minuta. Pa onda stignemo. Čekaj da ja izglasim da mi ne svira alarm, a ne smije danas tu piše ovaj lijek. Dobro. Ti to zimati, a sutra imamo Jordanovac. Dobro. Odmah to najavljujem. Da, sutra je vlog Jordanovac. E, sutra imam malo, mislim, malo više pretraga. Da, vidjet ćete nas. Spirometre plus 7. To je mjerenje kapaciteta izdaha pluća, da se vidi koliko su... S obzirom da sam imala ponovni povratak asme, da se vidi koliko su pluća oštećena. I to i alergen test i onda pregled kod doktorice. Da. Sutra ćete nas vidjeti svaki sat vremena, pola sata, zavisi kad budem sa suprugom u društvu. I to je eto. I to je to, evo sad idemo polako prema stanici. Pa na tamo, i baš hoćemo jučer... pješke do Jordanovca ili... Da. Dobro. I baš jučer razmišljam kad sam lego kak će to biti lijepo kad budem ja morao ići na rebra na kontrolu i kad bude išao klinac sa mnom i moja supruga. A sad možeš tu. Eto, Boga je sad... Ispričavam se, malo sam pobjegla iz kadra. Dobro. Ali, i onda će to baš biti lijepo. Ali evo mi natrag. Da. Morali smo se nekak, jer je bio
Da, kombi dostava je dosta došla i ta. Danas možda idemo i za moje uloške. Da. Sada smo prošli tjedan dali iz radnice. I dolazi nam električar, svašta nešto. Popodneći, da. I vidjet ćete slikice kaj smo radili, što je bilo u planu, jer ne smijemo snimat, jer je... Nemamo dopust za to. Ipak je električar u pitanju. I to je to. I molit ću suprugu da mi ne ga... Gužva. Nije gužva, nego mene moja supruga. A ja imam korake ko... Da, mene moja supruga gazi. Čarles Čaplin, šta bi ti reklo? Je. I tako. I tako je to. Vidjet ćete nas. Danas malo češće. Da. Opet je istanom webom ujavili. Jeste. Sad idemo prvo u apoteku. Da, ali ne idemo na Jaru. Da. Ali ne idemo na Jaru, nego u bolnicu. Hospital. Kako se vani kaže, hospital. Da. Tako. Eto. Tako da ćemo danas uživati. I razmišljati što dalje. Pomalo završavamo naš stančić i vidjet ćete sve. Ali jedno, dvije, tri godine gornji dio stana budemo, ali još sad... Pa budemo, da. Za nekih možda mjesec dana, dva, bude došao čovjek da vidi za krov, jer nam na prokišnjava krov, pa moramo vidjeti šta je s tim. Da bar zakrpa, pa onda... Da. Da nas sutra kad budemo više novaca imali. Krov će se popravljati. I tako, eto. Ovim putem pozivam neku firmu koja bi voljela to raditi. Da nam... A budemo vidjeti. A budemo vidjeti. Ja. Ne tražim baš sponsor da bude besplatna. Ali ono, da bar u pola cijeli. A budemo vidjeti, ribiti. Budemo. Sve ćemo to riješiti, ajde. Ipak smo nas troje u pitanju. Da. Budemo riješiti. Ljudjaki, mi se vidimo u tramvaju. Tako je. Ako ne bude prevelika guma. Tako je. Na dragi naši, na tramvaju. Na stanici, na... Bili smo sad u ljekarni. Da, u prvoj. Maske. Na Jordanovcu je bila guma, pa smo onda otišli tu kod mene ljekarna... Ne znam kako se zove. Na Mašićevo i kupili smo maske, sad čekamo tramvaj, doće za neki 3 minute. Minute i neki to reći. Da. Eto, to je to. Tako je, kak smo reći. To može je 12. Nije 12. Onda moraš dvanje kutu. Da, da. Pa da. I ne pas po to kaj ližiš? Evo imam tu pomeranca jednog. Pa daj. Kaj? Kaj? Kaj ja ti dam? Nemoj to raditi. Da, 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 da. Neću. Tak. Baš pričamo koliko je zdravstvo zaradilo para od maske. I još kaže da nam je para. Da. Tako da, ništa ljudi, nadamo se da ćemo se javiti iz tramvaja, ali nije naša krivnja ako se ne javimo, a do tada uživajte. Uživajte. Da. Da. Da, evo, javljamo prvo se. Smo ušli u tramvaj i gledamo se prema svijetu. A slika mi je tako žutka, kod da je vani 30, levo, kod da je sunčan. Eto ljudi, mi idemo do Svetog Duha, da. Tamo ćemo se ići i onda ćemo se javiti po putu do bolnice. Tako je. Tako je. Tako je. Tako je šefe. Ja nisam ti ja šef, ti si šef. Ja sam šegar. Niš. Ma nemoj. Vidimo se. Vidimo se. Da. Eto nas, dragi naši, skinuli smo da, se. Da, opet moramo hodati jedna i druga. Da, jesu kante. Jesu kante i auti i ja.
Dobro. Da. I prolazim. Uf, da. Eto, izašli smo sa tramvaja broj 11, idemo prema bolnici. Sveti Duh. Sveti Duh. Bićemo duhovi. I tako, šta drugo reći? Idemo na pretragu. Evo, vidimo. Makar ja sam napravila ja nalaz u doma uzeti. Jer su spetljali dok su radili nalaz urinokulture. I nisu mi ga poslali na mail. Poslali su mi na mail. Ali nešto očito u sustavu nekakva greška bila. Pa su mi poslali prazan nalaz. Tada sam se išla ponovno predavati urinokulturu. Ovoga. Onda mi je sestra to isprintala, ali ja sam to pravila sad uzeti. A dobro. I tako ima antibiotike, pa ne bi puno pomoglo. Čekaj da ovo razdođi si. Eto, šta drugo reći, ljudi moji, mi idemo lagano prema Svetom Duhu. Malo kužo na da. I tako, nećete nas više viđati prema Petrovoj. Eto, polako idemo prema Svetom Duhu, imamo odmah i crkvicu, tamo bumo se Bogu, Boge ko pomolili. Bumo mu bacili malo škrabicu, ko zna, možda nam dragi Bogec da malo i više eura. Probudiš se i na računu ti je 1 000 000 eura. Tako, šta drugo rećemo šta? Ovo je bila šala, naravno. Ali bilo bi lijepo kad bi tako moglo biti, ali to je... Pa idemo igrat loto. Na šala. Ili euro jackpot. Je. I tako. Eto, mobitel mi dođe ko retrovizor. Ako niš drugo. Onda te vidim gdje si. Koji auto? Opet i za tebe. Koji auto, kaj imaju retrovizor, tak imam i ja, evo. Evo ga nam. I tako. Evo, sad smo opet stigli na širi dio. Naše druge. Jeste, jeste. E, mislim da je, čekaj. Gdje idemo gore, jel da? Mislim da, da. Ja isto mislim. Joj, kad si me bio zadnji put ovdje? Ha, pitaj Boga. Ja sam zadnje vrijeme zadnji put... Tu je crkva... Bazilika Svetog Antuna Padovanskog crkva. Da. E, onda bi tu negdje trebalo biti. Ništa, ljudi, mi ćemo se sad odjaviti. Da. Pa se vidimo posle pregleda. Tako je. Evo ljudeki, ipak smo mi pitali ljude, pučkate vi na navigaciju. Da, baš. Rekla je ženskica, prolaznica, 10 minuta do bolnice, pa eto dobro. I tako. Dom Franje. Sveta Franje. Da. Župni ured. I tako, eto ga. Jo, ljudi moji. Najlakše je bebu napraviti, ali ima onda... Ohoho, obilaska. Po bolnicama. Ali bili bi bliže da nije sad ta bolnica u kojoj sam bila obnovi. Tak, bili bi bliže, sigurno. A, bili. To je 100%, ali... Pa dobro, malo se i prošećemo. Da. Da. Jes da idemo malo... U brdo? Da. A čuj, život nam je brdo. Da. Život nam je brdo, a što? To je tak. I da, malo će biti više. Vidiš, kako ono je. Kako njih još uskrsi. A ovo je šta? Aha, tu je za ove beskućnike. A bože moj. Eto, šta je drugo reći?
sad ćemo mi lijepo šetati. Jel možeš? Jel? Ja nisam nikad bila u ovom dijelu. A ne, nisam nije. A sad ćemo. Sad ćemo mi vidjeti kak bolnica Sveti Duh izgleda. Da. Da, eto, ljudeki. Približavamo se, izgledamo. Ovo negdje fino nešto kuhaju. Hoće biti beskućnik? Hoće biti? Hoće. Dobro. Pa da miriš. Pa pa da miriš. Sinja pio što... miriš. Pa nisu to baš, ja mislim, sve beskućnici. Ima i ljudi koji imaju svojih... ovoga... koji jedu. Oni što više na odmah počke kuhaju. Sin ide meni, on ne smije biti beskućnik, on mora fino papati, jel da sine, tak je, a mama ne bude beskućnik, a šalim se daj, malo, za banci u video mora biti, i tako ljudi, eto, šećemo lagano i lagano, i mi se približavamo, ako Bog da, to je to. Ne znam da je hitna ili ništa. Kaj se zabravili tu staviti? Sveti Duh, dobro, znam da je Sveti Duh. Pa nije Jastrebarsko. Mogla bi biti tamo, ali bi biti... Gdje je bolnica? Da, gdje je bolnica? Bolno, bolni, boli. Ca, ca, ca. Rećemo vidjet, čekaj. Kuma ti nekog pitao? Sam ja ponovno pitao. Dobro, ajde pitaj. Eto nas ljudeki. Stižemo pred našu bolnicu. Sad ću vam i pokazati. Ove dvije zgrade što vidite iznad autiju, to je bolnica. I idemo 100 metara i tamo ćemo ući. Eto. Još malo se družimo s vama, a onda ćemo ulaziti u bolnicu. Tako je. Eto. Onda gasimo kameru. Kameru. Ne znam, ćemo malo ćemo se možda koji put javiti, ali vidjet ćemo da kako će ubrzo biti prozvana. Možda tu budem brže prozivana nego u Petrovi, ali Bože moj. Ali vidjet ćemo. Da. Nećemo ništa ni govoriti. Da. Eto. I morat ćete se sad malo naučiti na veće vlogove. Jer stvarno će biti veći. Da. A Bože moj, eto da. Misliš da bi tu negdje trebao biti ulaz? Da, evo tu je. Tu je. Tu je, sad se sjećam ovo gore, tamo gdje ono je auto sjedi, tu je bila mamina prijateljica koja je umrla. Eto nas ljudek i pred bolnicom, javit ćemo se kad budemo mogli. Eto dragi naši, da mi smo se, za danas gotovi. Da, eto da vam kažem, vjerojatno ste se pitali gdje smo toliko dugo i šta radimo, evo kratko i jasno, ušli smo u glavnu zgradu pa smo malo lunjali. Pa su nam rekli da moramo ići sim tam, pa pored zgrade, pa lijevo, pa sim, pa tam, pa iza negdje nešto. Pa smo došli, valjda to je novi dio bolnice, pa smo dok smo tamo, pa smo malo čekali i svašta i nešto, eto. Ali sve u svemu, do sad je sve po PS-u, sve u redu. Moje supruge nikako u kadru. A da, ali kad ne mogu od stupića hodati, da se ne bodem na stupiću. Uglavnom sa bebom je sve u redu, rađen je ultrazvuk.
Srčiko lijepo kuca. Sve su proporcije bebe u redu. Evo, 2 i 160 je težak. Da. Buco će mali biti. Da. Mali Bucoslav. Da. I tako, eto. Sve u svemu našli smo, sad ćemo vidjeti dalje i da idući put ću pripremiti potvrdu za da smo položili to što im treba, da Gordana to tamo prikaže doktoru. E sad se samo nadamo čvrsto da neće i tu biti nekog teškog stopiranja, jer ako bude stopiranja onda ćemo morat stvarno teče pobijat, a to ne bi volio. Mislim, ne da sam ja agresivan ili negativan ili nešto, ali se neki red mora znati. Ako se nešto polaže, to vam i to. Ako polažete vozačke, onda je na vama. Hoćete voziti auto ili nećete, hoćete ga kupiti ili nećete, to je vaša stvar. Ali mislim, ako se nešto polaže, da. Da bi to onda trebalo donekle. Pa ako ne, Bože moj, treba to ukinuti. I tako. Da, uglavnom kažem sve u redu, bila je malo veća gužva, dobro, opet je bila puno trudnica. Da. I malo je bolje uređena da. Bolnica nek Petrova, ona je Bože, Bože me sačuvanje. Da, i tako. A mi ćemo zatvoriti, hoćemo ga sad zatvarati. Da, pa tako bi mogli. Eto. Zatvaramo vlog, jer sad se samo spustimo do tramvaja i da časimo na tramvaju, tako da, da. Nemate vi, više kaj vi isti put i vraćanja i dolaska. Tako da, eto. Da. Eto, šta drugo reći, tako je, kako je, i mi se vidimo u idućim videima, a do tada nas pratite, šerajte, lajkajte, komentirajte naše drage videe. I to je to. To je to. I vidimo se. Ćao. Ćao. Evo nas, dragi naši, na Instagram profilu Ste Eko Par Ljubav. Mi se javljamo i suncem oko parok. Zagreba. Na Zagreba. A inače... Če smo na Tomislavcu. Tako. Mi smo potočeni u parku u Sultane. I ovaj video će biti objavljen na našem YouTube kanalu, zapravo kao sport. Da. Okay. I eto, bilo bi nam drago da nas nastavite dalje gledati i pratiti i gledati naše videe. I da, proširili smo Eko Park kuhinju, stigla je peć, tako da će biti naši budući videi sa... Kolačima. Tako je. Šta drugo? Slatičarskim dijelom i sa pečenjem isto, jer i ona pečenje je bila dobra, mislim napola dobra, ali ovo će biti da. Da.